Nacionalna nedelja promocije dojenja obeležava se 40. nedelje u godini koja simbolično predstavlja trajanje trudnoće, a ove godine obeležava se u periodu od 1. do 8. oktobra pod sloganom Dojenje temelj života. Buduće mame i mame koje već doje danas su imale priliku da razmene iskustva i saznaju nove informacije o dojenju. Skup je organizovao Dom zdravlja Pirot. Ova slika koju vidite iza mene i oko vas vam govori koliko su žene zadovoljne i našim radom i koliko žene doje uopšte u Pirotu, koliko su zainteresovane za dojenje, jer dojenje je jedan od najzdravije ishrane deteta. Dojenje predstavlja najjednostavniji, najzdraviji i najekonomičniji način da se obezbedi zadovoljenje potreba novorođenčeta za pravilnom ishranom. I sastav i količina majčinog mleka prilagođeni su uzrastu deteta i njegovim potrebama. Sisanjem, osim što zadovoljava potrebu za hranom, dete ostvaruje povezanost sa majkom i zadovoljava potrebu za bliskošću, stimuliše razvoj svih svojih čula, postiže bolji psihomotorni razvoj i razvoj inteligencije. Moj Luka je star 4,5 mjeseci, sisa od prvog dana. Raspitivala sam se, čitala po internetu, sa mamom pričala. Mnogo me je bilo onako panika da li ću ja da umem da podojim moje dete, da li će da ima mnogo mleka, pošto su mi grudi male. I s obzirom da je dete prvo, znači, pitam onog sve. I na kraju je ispalo da dete kao da je sisalo u stomaku. Znači, od prvog dana uhvati sisu, kad hoće, odmah daš, sisa kao lud. Da li je upravo dojenje i recept za srećnu mamu i za srećno dete? Majčino mleko je majčino mleko. Znači, naš osmeh i njegov osmeh. Podršku majkama koje doje moguće je obezbediti na različite načine. Porodica pruža najveću podršku. Potrebna je i podrška šire okoline, a pored zdravstvenih radnika i savjetnika za dojenje i podrška prijatelja kao i zajednice u celini.